ja sam zaista srećan da evo prvi lepi dan i obilazimo jedno veliko gradilište. Ja mislim da ovim otvorenim bazenima dodajemo još jednu zvezdicu u gradu Pirotu. Kao što smo to uradili sportskom halom, bazenom, rekonstrukcijom mnogih ulica, hotelom, kao što je dodao veliku zvezdicu Mišelinu za Tigar Tires, tako što se tiče kvaliteta života, uređenje, bavljenja sportom, provođenje slobodnog vremena, izgradnjem ovog bazena dodajemo još jednu zvezdicu grada. I kada smo počeli da gradimo zatvoreni bazen koji je za nas, niko nije verovao da ćemo ga završiti, da će ga pustiti u rad i da će biti tako kvalitetan i dobar. Evo, već 5 godina, 2016. smo to uradili i on na stanju kakav je bio na početku. Tako verujem da niko nije verovao ni da ćemo brzo krenuti izgradnju otvorenog bazena. Međutim, pre svega javnost i to mlađa populacija signalizirala nam jednostavno da je potreban ovakav kompleks radu. Kompleks u okviru dela grada gde je bazen, gde je stadion, gde je kej, se zaista uklapa u čitav naš prostor i zamisao da Pirot bude, pored toga što je industrijski grad, pored toga što je grad na koridoru, bude jedan da kažem, sportsko-rekreativni centar ovog dela Srbije. Da ne budemo pretenciozni, neka bude samo ovog dela Srbije, ali pre svega da bude namenjen da kvalitetno ljudi ovde žive i provode vreme, da ostaju kada završe školovanje, da se vraćaju. I zato smo odvojili novac i, da tako kažem, smislili finansijsku konstrukciju da finansiramo bazen iz budžeta, a da ne bude to preveliko opterećenje za naš budžet. Da ne uzmemo ni kredite i da ni jednu važnu infrastrukturnu delatnost i nijedan važan posao ne ostavimo po strani. Tako smo u toku 2020. godine odvojili negde 40 miliona dinara. Javna nabavka je pokazala da za to potrebno manje novca, za pripremne radove i kao što ste čuli, ovde će biti završeni gotovo svi zemljani radovi, široki otkop za veliki bazen koji će biti dalje građen, ograda gradilišna, priključci na osnovnu infrastrukturu, dakle na vodu, na kanalizaciju, kišna kanalizacija i struju, a u toku ovog meseca, ne, ali već u martu, ja se nadam tada, da raspisat ćemo javnu nabavku za završetak svih ostalih radova. U budžetu za 2022. godinu smo odvojili 1 milion eura. Ideja nam je da javna nabavka bude trogodišnja što se tiče finansija, dakle da naredne 3 godine, 2021. 2. i 3. plaćamo radove, zato ćemo sigurno odvojiti ukupno minimum još 3 miliona eura, računajući ovo 2020. a da radovi budu završeni do juna sledećeg godine. Nadam se da ćemo naći takvog izvođača, ambiciozni su planovi, ali ja se nadam da ćemo naći takvog izvođača i bolje je da postavimo ambiciozne planove, pa neka i doće do nekog blagog kašnjenja, nego da računamo da ovo radimo 2-3 godine. Tako da se ja nadam, ne obećavam, vidjet ćemo kad završimo javnu nabavku, tada ćemo možda moći da obećam da ćemo se mi već sledeće godine ovde kupati. I pored bazena, vrlo važan je i drugi deo prostora koji je jedan otvoren, modern park sa raznim fitness sadržajima, sa stazom za fitness. Dakle, ovaj deo grada uske i uz ove sportske objekte biće, kao što smo i tvrdili, za ponos čitavog grada.